Hvala. Decentralizacija alternativne kulture kroz umetničku edukaciju mladih. Naslov ovog izlaganja namerno zvuči veoma, veoma pompezno. Ideja mi je bila da stanem pred vas i da vas odmah gađam sa 6 zvučnih termina, kako bi vas naravno zbunila, i da odmah krenem sa to kultura, umetnost, mladi, edukacija, decentralizacija, jer nekako mi se čini da na takav način sigurno mogu da dobijem vašu pažnju. Kaže se da je savremena umetnost vrlo teška i komplikovana za razumevanje i da zbog toga umetnici uz svoje dela često prilažu neke vrste objašnjenja. Savremena politika je takođe jako teška za razumevanje i zbog toga, vidite, političari nikada u svoje postupke ne prilažu objašnjenja. A ideja o kojoj ja želim da govorim nekako između umetnosti i politike. Ja želim da vam predstavim umetnost kao alatku za rešavanje najvažnijeg političkog problema s kojim se danas u Srbiji suočavamo. Vi sigurno imate neke ideje o tome koji su problemi s kojima se u Srbiji suočavamo. Pa šta mislite? Je li ekonomija? Je li kriza? Je li Kosovo? Mislim da nijedan od ovih problema nije nerešiv ako pre toga pokušamo da nekako preventivno utičemo na jedan drugi koji ih nekako sve prouzrokuje i koji je nekako ishodište svih tih problema. Užasan i strašan problem o kome govorim je apatija među mladim ljudima. Sve reči iz ovog pompeznog naslova zapravo dolazi iz nekih različitih stručnih žargona, a žargon uvek podrazumeva vrstu specijalizovane komunikacije za koje često upotrebljavamo neke termine gde impliciramo da naš sagovornik ima velika znanja o njima. To je u politici vrlo delotvorno, ali kako ja nemam nameru da se nakon ovoga kandidujem ni za kakvu političku funkciju, ovo izlaganje sam koncipirala kao pokušaj da dežargonizujemo ili možda ponovo objasnimo sve reči koje se nalaze u njegovom naslovu. Čini se da je najjednostavniji termin ovaj termin mladi. Pa evo definicije. To je definicija koju sam preuzela iz Nacionalne strategije za mlade koju je Vlada Republike Srbije donela 2008. godine. Vrlo zanimljiv dokument u kom se navodi koliko su godina imali mladi ljudi u našoj zemlji kada su nas zadesili svi ti dramatični istorijski događaji, bombardovanja, atentati, izolacije i druge stvari. I u tom dokumentu, dakle, naša vlada priznaje da su mladi ljudi u Srbiji odrastali bez odgovarajuće socijalne brige i zaštite i da su rasli u izolaciji i siromaštvu koje nisu sami prouzrokovali. To su svakako dobra i validna opravdanja da mladi u Srbiji budu apatični. Ali da li treba prihvatati takvo opravdanje ili im treba nekako pomoći da se iz toga trgnu? Kada govorimo o tim mladim ljudima, mi vrlo često znamo da im punimo glave pričama o tome kako je bilo u naše vreme. Tada veoma često zaboravljamo da tehnologija i to naše vreme ne mogu da se vrate unazad i da oni suštinski odrastaju u svetu koji je pun svih tih interneta, svih tih video igrica i mi jednostavno to nikada nećemo izbrisati. Govorimo takođe o tome da smo u naše vreme rasli na ulicama, u naše vreme išli smo kilometrima peške po snegu da bi nekom lajkovali sliku i zaboravljamo da su ulice danas mnogo manje bezbedno mesto nego što su bili u vreme naših odrastanja. U vreme generacije naših roditelja nekako se na ulici znalo šta je, pa znalo se i da živi u državi koja se zvala Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija. U odrastanju, čak i mojem, pa i generacija koje su došle posle, ne zna se čak ni to kako se tačno zove država u kojoj rastemo ili gde su joj tačno granice. Nismo sigurni u te stvari i nedostaje nam mnogo stvari i zapravo je jedino što nam ne nedostaje gomila tema i ideja za umetničko izražavanje. Ali treba da se vratimo na mlade i na to da je činjenica da previše vremena provode za internetom, kao što je činjenica da ne bi trebalo da ih držimo na ulici. Mlade bi svakako trebalo skloniti sa ulice, jer je na ulici droga, na ulici je nasilje, na ulici su huligani. Kada razmišljam o tome i o tome kako sam ja odrastala, uvek nekako imam utisak da, pored nesreća da se rodim u Srbiji, da sam imala sreću da se rodim u Beogradu, u kojem možemo da kažemo svašta, ali ipak veliki mali grad, ipak je pružao
meni kao mladoj osobi nekakve stimulanse i nekakve, mogao je da mi ponudi nekakve sadržaje koji su mogli da mi privuku pažnju da se sklonim s ulice. Kada govorimo o takvim sadržajima, mi mislimo da su ti sadržaji edukativni. To je ujedno i drugi termin na koji bih želela da vam skrenem pažnju, edukacija. Kada googlujete termin edukacija i pokušate da ga definišete, rezultati pretrage na srpskom jeziku kazat će vam da je ovaj termin sinonim za obrazovanje. Ova definicija koju ovde vidite jeste neosporna, nekako je vrlo široka i ne možemo da kažemo da je edukacija nešto drugo, ali ona je za nas samo delimično tačna. Kada govorimo o obrazovanju, mi uvek mislimo na formalno obrazovanje, kako se dobija u školama i na fakultetima. Ipak, kada čim upotrebimo termin edukacija, mislim da većina nas pomisli na neku radionicu, seminar, trening, na neki, dakle, oblik neformalne edukacije. Naravno da mi ne moramo mnogo da razmišljamo o tome zašto je to tako i da nam je jasno da je ta neformalno obrazovanje zapravo edukacija, da je sve popularnije u cijelom svetu. Sad kao možemo opet i da se vratimo na te popularne rasprave o tome kako funkcioniše obrazovni sistem Republike Srbije, ali ja ne bih da se time bavim, jer mi se čini da je rasprava o prosvetnom sistemu Republike Srbije nešto kao kad bismo sada izvadili top da pucamo u nekim čudom poslednjeg preživelog dinosaurusa. Dakle, ajmo da mislimo o obrazovanju na globalnom nivou. Obrazovanje i škole, kakvim ih znamo i u kakve smo išli, nastale su u vreme industrializacije. I ako obratite samo malo pažnje, vidjet ćete da mnogo toga u školama i u načinu na koji škole funkcionišu zapravo funkcioniše i savršeno oslikava taj duh industrijalizacije i te epohe i tog stila života. Škole, arhitektura škola liči na fabriku. Imate zvono, kao u fabrici, označava početak i kraj rada. Sve to bezopasno i kao može da bude i kao, eto, nešto zanimljivo što smo primetili. A ono što je zapravo opasno u takvom sistemu obrazovanja jeste to kako mlade ljude delimo na gajbice. Mi ih ne raspoređujemo prema nekim njihovim interesovanjima ili specifičnostima ili temperamentu ili brzini učenja. Mi ih raspoređujemo prema godini proizvodnje. Dakle, uzrast, evo vam gajbica. Unapred smo propisali plan i program, unapred smo popisali na koja pitanja moraju da odgovore da bismo ih ocenili. I onda ko onim kutijama za jaja. Imate jaja A, B i C kategorije. To bi bilo u redu i ovu metaforu koristim da bi vam skrenula pažnju na to da ste sigurno, ako znate da napravite kajganu, nekada bili u situaciji da kupite jaja A klase, a da u njima pronađete mućak. Važno je znati da je u tom smislu formalno obrazovanje vrlo neprecizno, jer u njemu nema ne takozvanog, već suštinski individualnog pristupa. Ono po čemu se edukacija razlikuje od obrazovanja jeste to što je ona bazirana na totalno individualnom pristupu. Vi kao edukator ili edukatorka nemate nikakvu moć da zapretite jedinicom, da zapretite ukorom razrednog starešine. Nemate ništa osim, dakle, vas samih i pokušaja da neopisivo zainteresujete, da što više možete, zapravo zainteresujete svaku osobu, svakog člana ili članicu vaše grupe za neki sadržaj koji predajete. Ja radim sa mladima i za mlade i nekako se uvek trudim da o poeziji, pozorištu i nekim stvarima o kojim podučavam govorim kao da je to najvažnija stvar na svetu. Jer mi se čini da je to neka suprotnost empatiji, da im tako daje možda primer, eto da sam luda, ali sam radosna i od svega želim da nešto napravim. Sad, ja ne bih da opet govorim o meni i o mojim nekim metodama, jer negde mislim da je moj slučaj specifičan i što se obrazovanja tiče. Ako vas ovde ima sa umetničkih fakulteta ili sa akademija, vi verovatno znate da je umetničko obrazovanje takvo da po prirodi stvari podrazumeva malo ličniji odnos između studenta i profesora. I budući da taj odnos tako postoji, nekako mi se čini da nas sa Univerziteta umetnosti u Beogradu vršnjaci, vršnjakinje sa Beogradskog univerziteta uvek posmatraju na neki način, kako nas posmatraju. Ja nikad ne znam da li nam zavide ili zapravo na naše diplome gledaju sa sprdnjom. Ona je umetnica. To znači ona se ne bavi ozbiljnim stvarima u životu. Ona je malo na svoju ruku. I postoji jedan jako pežorativni način da se govori o umetnosti i da se uopšte o tome priča. Možda baš zbog tog pežorativnog načina želim da vam predstavim sledeća dva pojma. Ovde ima baš dosta teksta. Ali vidjet ćete da verovatno ove definicije znate su one najopštije definicije toga šta je umetnost ili šta je kultura. Ja sam želela da vas na njih podsjetim i da vam ih zbog njihove neraskidive zapravo povezanosti predstavim kao jedan pojam.
Želela sam jako da ovo kažemo da bismo izbjegli svu tu subjektivnu i neegzaktnu procenu toga šta je umetnost. Znate kad se pitamo šta je umetnost? Meni to uvek pomaže ona kao Platonova, stolar je stolar ako je dobar stolar. Dakle, umetnica je umetnica ako je dobra umetnica. A pre svega da biste bili dobra umetnica, potrebno je da je vaš rad prepoznat u malo širem krugu, malo širem društvenom polju nego što su vaša porodica i prijatelji koji kažu jesi, dušo, divna si, savršeno pišeš. I sad vi mene pitate da li je onda Anka Crnotravka, sjajna pevačica, pretpostavimo da se tako zove, da li je ona umetnica? Nije. I sada vi onda kažete, ali kako nije? Njen album je kupilo 1000 srećnih korisnika. Međutim, njen album jeste nešto što dolazi iz sfere takozvane kreativne industrije. On je fabrikovan kao znanje u školama i on je uvek prilagođen i dizajniran tako da se dopadne, dakle, nekoj većini. On je dizajniran prema većinskom ukusu. Većina je, rekao bi Nobelovac Kaneti, koga ste verovatno čitali, uvek masa. A masa je jedinstveni organizam, dakle jedno biće, koje uvek ima stupanj inteligencije svog najglupljeg člana. Kao onaj mućak u jajima, obeleženim kao klasa A. Ono što je dužnost umetnika jeste da ne podilazi većinskom ukusu, već da prilazi ili da zapravo označava probleme koje ima većina. Ozbiljne probleme, goruće probleme, probleme koje nisu lirskog karaktera, dečko me ostavio ili ne znam šta, nego koji se zapravo tiču konteksta i svih onih koji taj kontekst čine i koji u tom kontekstu žive. I onda dođu tako ti koji misle da je umetnost luksuz. Njih obožavam. Da kažu umetnost je luksuz. Potreba za umetnošću nastaje tek kada su zadovoljene sve druge egzistencijalne potrebe. Ja tako? Pa puši. Naravno, nisam ja psovačica, ne mislim ja to sad kao puši. Mislila sam puši stalagmit pećine u Altamiri. I razmisli o pećini u Altamiri svaki put kada ti padne na pamet da kažeš kako potreba za umetnošću nailazi tek kada su zadovoljene sve druge egzistencijalne potrebe. Potreba za umetnošću nailazi najviše i upravo onda kada nije zadovoljena nijedna vaša egzistencijalna potreba. Ja mogu o tome da vam govorim i mogu da vam navedem milijardu primjera. Možemo da citiramo Andrićeve razgovore sa Gojom, pa kada kaže da se iz najvećeg đubrišta uvek rode najlepši cvetovi. Mogu da vam govorim o mnogim umetnicima koji su stvarali najveća remek dela u istoriji civilizacije, iako su cijelog života bili neprepoznati i siromašni. Mogu da vam govorim o tome da su za vreme opsade Sarajeva sva pozorišta u ovom gradu bila puna. I mogu da vas pitam zašto su 1999. godine u Beogradu sva pozorišta davala besplatne predstave. Ali ono što je meni interesantnije i mislim da je više vezano za ovu našu današnju temu, jeste jedan primjer iz naše zemlje i nekih ovako poslednjih događaja u njoj. Taj primjer je Bor, mali grad na krajnjem istoku Srbije i grad o kome smo godinama slušali kao gradu sa najvećim stopom nezaposlenosti, te i narkomanije i tako dalje. I onda se odjednom nešto desilo. Nešto se desilo u Boru. Pojavio se mladi reditelj iz tog grada koji je snimio film koji je viđen na najrelevantnijim svetskim festivalima. Pojavio se pesnik i frontman benda koji se po slušanosti verovatno graniči sa Azorom trenutno. Otišla je Milena Marković da tamo pravi predstavu, predstavu je pratio film, pojavila se blogerska internet zajednica iz Bora koja je odjednom postala nekako najuticajnija u Srbiji i odjednom Bor postaje neverovatno zanimljivo i prepoznatljivo mesto kada govorimo o našoj kulturi. Imam, što se toga tiče, za vas jednu dobru i jednu lošu vest. Loša vest je da Srbija tone, isto kao što je tonuo i grad Bor. Dobra vest je da isto kao i Bor i cijela Srbija može da ispliva uz pomoć kulture. Pogledajte ovu čašu vode i ovu šumeću tabletu koju sam u nju ubacila. I zamislite da je ova šumeća tableta nešto što bi trebalo da predstavlja gomile talentovanih, vrednih, mladih, sposobnih, hrabrih radnika i radnica u kulturi koji barataju nekakvim znanjima, koje su vrlo lekovita za čitavo društvo, a koje zapravo nikada nemaju priliku da prikažu van svojih većih gradskih centara. Umetnost i kultura uvek imaju svoju alternativnu stranu, a ona se nekako razvija u zavisnosti od toga koliko imate u nekom gradu institucionalne ili mainstream umetnosti. Tu smo došli sa ovom čašom vode i ovom šumećom tabletom do
najodvratnije, najizlizanije i najviše, kako bih rekla, najgadnije reči iz naslova ovog predavanja. To je ujedno i moja omiljena reč, decentralizacija. Na šta vas to podsjeća? Na jake regione, Srbija, na neku političku žvaku, na neku dobru ideju koja se vrlo malo sprovodi. Ja verujem, i to je ono što želim da podelim sa vama, verujem da decentralizacija Srbije mora da počne kroz njenu kulturu. I ako kažete da je kultura nije centralizovana, svako selo ima kulturni centar, pozorište ili ne znam, biblioteku, ja moram da vam kažem da ne želim da govorim o tome šta ima. Znači imamo neku infrastrukturu da bismo decentralizovali kulturu. Ono što zapravo želim da vam govorim jeste neka stvar o tom sadržaju koji ti kulturni centri nude, odnosno vrlo često ne nude, jer te sve sale stoje prazne, osim nekih termina za eventualno folklor. Želim da vam kažem da predstave koje se igraju u Srbiji, ako ste malo putovali i išli u pozorište, to verovatno i znate, barataju teatarskom gramatikom 19. veka. Želim da vam kažem da biblioteke u Srbiji imaju čudni neki spoj školske lektire i istovremeno nekih autobiografskih zapisa TV voditeljki koje su odlučile da postanu spisateljice ili da plate nekog da im napiše knjigu. I da se razumemo, ukoliko ovde ima nekog ko želi da nekog plati da mu napiše knjigu, ja mogu posle da vam dam svoj broj računa. To nije nikakav problem. Dakle, ne želim da cenzurišem niti omalovažavam takvu vrstu lektire, štiva. Samo želim da kažem da je potrebno da postoji veći izbor i da je posebno potrebno da postoji veći izbor kada su u pitanju mladi ljudi. Kultura i umetnost, rekli smo, definirajuće odrednice vrste homo. Kultura i umetnost su kao hrana i to što ćete zasititi glad tako što ste pojeli kesicu čipsa ne znači da čips ima dovoljno hranljivih sastojaka da biste izrasli u zdravu, mladu osobu. I ono što mi često radimo u kulturnoj politici jeste takozvana festivalizacija. Imali ovde moji kolega znaće o čemu pričam. Festivalizacija znači da se napravi neki urbani, lepi, mladalački festivalčić koji će, eto tako, trajati 7 dana i onda će se mladi, ne znam, u Kraljevu ili Čačku malo informisati o nekim stvarima koje se događaju u kulturi u većim mestima. To je kao da smo toj deci dali vitaminsku salatu jednom, a onda ih vratili da jedu čips. Ono što je potrebno jeste da ih naučimo da kuvaju i da ih zapravo opremimo znanjima da sami kreiraju svoju kulturu, da sami kreiraju kulturnu ponudu svojih gradova, da sami progovore na kreativan i nenasilan i zanimljiv način o stvarima koje njih muče. Kultura i umetnost su kao hrana i moraju da budu zdravi. E sada, kada govorimo o toj alternativnoj kulturi, ja zapravo govorim o nekim žanrovima koji su interesantni zbog toga što ne postoji u tim žanrovima i oblastima nikakvo formalno obrazovanje. Makoliko da je pristup rada na akademijama individualan i ličan, na akademijama one su konzervativne i vi suštinski ne možete tamo da dobijete znanja o oblastima kao što su savremeni ples, fizički teatr, savremeni cirkus, ulično pozorište, slam poezija, stand-up komedija, lecture performance, hip-hop, niskobudžetna i savremena video i audio produkcija, umetnost grafita. Sve su to stvari koje nekako su vrlo savremene, vrlo su politične i angažovane, traže od pojedinca odgovornost i neko promišljanje o društvu, ali su istovremeno stvari u kojima edukacija savršeno funkcioniše, jer one nikada nisu postale etablirane i deo tog prosvetnog sistema. I ako mladima date da barataju na taj način, oni onda kreiraju kulturni identitet svoje generacije, a generacija koja zna da proizvodi svoju kulturu, zna i šta je njen identitet, jeste generacija koja može da se bori za sebe, za svoje interese, da, kako smo videli u definiciji mladih, preuzme sve te uloge odraslih u društvu i, recimo, povede društvo napred. Možda je tako u svojoj edukaciji, ali zašto ja baš insistiram na toj umetničkoj i na toj kreativnoj? Zato što upravo možda nešto što sam naučila da se izrazim u tim kulturama je od mene stvorilo neapatičnu, strasnu i ludu osobu koja vrlo ozbiljno razgovara o svom radu. Ali ono što je razlog tome jesu neverovatno pozitivne osobine umetničke edukacije. Sve umetnost, znači i u svim ovim formama koje sam sada navela alternativnim, radi na pojačavanju koncentracije, na pravilnom držanju, disanju, govoru, na pravilnom mišljenju, rasuđivanju i logici. Otvara vas da mislite o nekim socijalnim problemima. Umetnost je
sinkretična, dakle podrazumeva saradnju i druženje. Umetnost vas uvek tera da mislite problemski, umetnost vas tera da mislite kritički, umetnost razvija empatiju. Rekla bih da je umetnost za društvo blagotvorna kao i uticaj magnezijuma na organizam. I u to ime živeli za kulturnu decentralizaciju i za gomile edukativnih projekata umetnosti i kulturi koji će, sigurna sam, početi da se događaju po Srbiji. Hvala vam.